U toku je emisija Pitanja gledalaca, voditeljka Dušica Jakovljević pročitala je narodno pitanje koje je bilo za Anđelu Đuričić. Napokon se vratila stara Anđela, samo pucaj, glasilo je pitanje. Napokon i mene neko da gotivi, pozdrav za njih. Ja kad sam bila u vezi sa Zvezdanom nisam željela da on ulazi u konflikte. Naravno da će da skoči zbog mene. Zbog njega sam se smirila i povukla. Prijalo mi je, ali otkako nismo zajedno, ja se borim za sebe. Svima je jasno da sam ovaj stav imala i prošle godine, pričala je Anđela. Kako se osjećaš nakon što je Zvezdan rekao da neće da komunicira sa tobom, upitala je Dušica. Prihvatam to, prihvatit ću svaku odluku, neću da ga vučem za rukav. Kao što svi očekuju, ja sam jednu grešku imala prošle sezone kad sam ušla u radiju i dečkom i nikad je neću ponoviti. U svim raspravama sam rekla Zvezdanu da neću da ponovim. Iz te greške sam naučila. Ja sutra da vidim da je loše, prišla bi mu. Pitala bi ga prijateljske stvari. Nisam mu prišla ni jednom da mu kažem da mi je nedostaje, poštovaću njegovu odluku. Ako vidim da je loše, pitaću ga kao čovjek da li mu nešto treba, govorila je Anđela. Ana, šta ti kažeš što je rekao da će da se povuče, upitala je Dušica. Mislim da je tako bolje. Neka se udalji i od mene i od nje. Neka bude sam sa sobom. On ima s kim može da priča. Možda je najbolje da se fokusira na sebe. Podržavam to, govorila je Ana.